Ćao drugari! Ja zaista volim slatkiše i verujem da i vi delite isto mišljenje sa mnom. Međutim, šta mislite? Šta će se dogoditi ako sve ove slatkiše stavimo u kutiju i još stavimo i mače? Šta mislite? Šta ćemo dobiti? Uđi unutra. Bravo. Malo ćemo promućkati. Dovoljno je. Dobijamo poslastice za mačke. Čuru poslastice zaista imaju veliki asortiman i treba će malo vremena da sve ovo spakujem, da napravimo neki red. No, sa ovim poslasticama sam se susrela pre više od godinu i po dana u Parizu i naravno da je Charlie prvi probao. Međutim, pravi test su ovo ne doživele te kada sam dala ostalim mojim mačkama, verujte mi, i nijedna ih nije odbila. To mi je bio znak da će one zaista zauzeti visoko mesto, nekih top 5 proizvoda koje moje mačke vole i zaista se trudim da ne ostanem bez njih. Ono što je važno da znate jeste da ove poslastice sada možete da nađete i u Srbiji i baš sam pre neki dan bila kod mojih prijatelja iz Marlo Farme gde sam malo posetila njihov showroom, a između ostalog uzela sam i čuru poslastice tako da se osiguram na vreme da moje mačke imaju svoju omiljenu poslasticu. Druga stvar koju sam želela da vam kažem, i možda za one koji su prvi put na mom kanalu, jeste da na koji način zapravo mačka bira hranu. Ako se sećate, rekla sam da se najviše oslanja na svoje čulo mirisa, zatim čulo ukusa i onda negde bude na trećem mestu sama tekstura hrane. Na isti način će birati i poslasticu, verujte mi. Ono što treba da znate, da poslastice ne treba budu nešto nužno što je štetno za mačke. Naprotiv, imate kvalitetne poslastice koje trebaju da doprinesu mački. Iako poslastice, ako se sećate, nije glavan obrok, znači nije nutritivno dobro izbalansiran obrok, on je zapravo dodatak tom glavnom obroku. Iako treba da bude dodatak, onda dajte da bude i kvalitetan. Iskreno, trebalo mi je vremena da sve ovo lepo spakujem da bi vi videli zapravo ove proizvode. Ono što sam htela još da vam kažem vezano za poslastice jeste da postoje visokokalorične i niskokalorične i zapravo jedne i druge poslastice trebaju da doprinesu mački. Recimo, visokokalorične poslastice su dobre za one mačke koje trebaju da se ugoje ili za mačiće, jer znate da mačićima sve treba, od proteina, masti, kalorija, zbog prosto energije i zbog rasta. S druge strane, niskokalorične poslastice mogu da se daju većem broju mačaka, pa čak i onim mačkama koje imaju veću telesnu težinu. Znači, one mogu da uživaju u poslastici, bez obzira na taj zdravstveni problem. Sada, što tiče čuru proizvoda, ono što prvo moram da iskomentarišem jeste da mi se pakovanje jako dopalo. Zaista, prvo je šareno, to je onaj prvi utisak kada uhvatite neki proizvod. Drugo, uvek su ove tri mace dominantne i to mi se jako dopalo. Takođe mi se sviđa što su na svakoj poslastici stavili kako zapravo poslastica izgleda kada je otvorite i to će vam sigurno olakšati posao kada birate poslasticu. Možda vaša mačka voli tečnu, možda voli više ovakvu ili ove zalogajčiće, tako da će vam stvarno pomoći. Kada birate poslasticu, moj topli savjet jeste da čitate analitiku, odnosno sastav i da u sastavu naravno prevladavaju proteini životinjskog porekla. I prvi put kad sam pročitala sastav čuru poslastica, odmah sam znala, rekao, ovo obećava i to su moje mačke potvrdile. Kad je u pitanju samo pakovan, da, unutra ima, to vam nisam rekla, 4 tubice po 14 grama. I samo ću brzo da pređem kroz sastav. Slušajte ovo, piletina 30%, tapioka, ekstrat skalopa, skalop inače vrsta morske školjki, kolagen, ekstrat zelenog čaja. I tu se sve završava. Kad je u pitanju, evo ovde ima, čak je, ne znam koliko možete da vidite, malo krupnije napisano. Proteina 8,5, masti 0,5, 88% vlažnosti, čak i piše koliko kalorije, 6 kilokalorija po tubi i ove poslastica zapravo spada u niskokalorične poslastice. Ovo je znači sa piletonom, slično njoj jeste sa tunom, međutim uvek čitajte sastav, moja topla preporuka, recimo ako mačka vam alergična na tunu, onda birajte poslastice koje uopšte ne sadrže ribu. Ovde je isti tunjevina 30%, tapioka, maltene je sastav isti, samo se razlikuje meso i analitika je apsolutno ista. Ovakve poslastice mogu, ajde da kažem, većini mačaka odgovarati, ali možda će od njih imati najviše benefita upravo starije mace koje možda imaju problema sa zubalom. Tečne poslastice koje imaju sadrže puno vode su lakše za varenje. Često ove poslastice vlasnici koriste da stave, odnosno da daju mački lek ako prije neku terapiju ili recimo ako treba da pojede, odnosno da proguta tabletu neku vitaminsku. Poslastice u tome, verujte mi, mogu mnogo da vam pomognu. Bukvalno je pomešate i date mački. I onda izbegnete sve one neprijatne situacije, grebanje, bežanje, ne samo za mačku, nego i za vas. Sledeće, koje takođe moje mačke
mačke obožavaju, mislim Milano sve vole, ono što nisu sada probale sigurno će probati sada, tako da ćemo odmah istestirati. Ova drugačija poslatica Čuru Pop zapravo se zove i vidite odmah je nacrtano kako ona zapravo izgleda. I takođe ima sa receptom tune i piletine, s tim što je ovde piletina 30%, isto ekstra skalopa, ekstra zelenog čaja, a ovde je tuna 33%. Analitika je apsolutno ista, malo više ovde ima proteina i nešto više kalorija u odnosu na ove tečnije poslastice. Ono što treba da znate jeste kada su poslastice sa ribom ili sa morskim plodovima, takve poslastice će biti nešto kaloričnije. Čisto da imate tu informaciju negde na umu. Sledeće, Bites. Čuru Bites. Ovo su zalogajčići mali, uvek imaju sa 2 različita ukusa, 3 dobijete u paketiću, ja mislim da ima po 10 grama, svaka ova tubica ima. I kaže piletina, slušajte ove procente, 59,1%, tuna 16,3%. Tapioka, belance u prahu, ovo je potpuno drugačiji sastav, ekstrakt piletine, kvasac, njegovi delovi, ekstrakt zelenog čaja. I naravno da se razlikuju procenti proteina koji je 28, masti 5, vlažno 63% i ovde je stavljeno da ima 1500 kilokalorija, ali po kilogramu. I definitivno ova poslastica jeste kaloričnija u odnosu na ovu, prvo ima manje tečnosti, drugo ima više sadržaja mesa i normalno je da će biti nešto kaloričnije. Ovo što je super jeste da imate bukvalno zalogajčići i možete da više majaca hranite u isto vreme maltene. Kaloričnije, rekla sam, ovo možete i slobodno mačićima da dajete, bar ih ja dajem, i to mačićima starosti od 2 meseca pa naviše. I dizajn mi se jako sviđa. Ono što sam zaboravila da kažem, a važi za sve čuru proizvode, jeste da nema šećera, konzervanasa, veštačkih boja, ništa, samo je dodat vitamin E. I ovo je grain free, znači bez žitarica. Na svakom pakovanju je to naznačeno da znate. Sledeća, ima drugi ukus samo, ovo je piletina i tuna, razlikuju se procenti, recimo ovde je piletina 41, tune 33,8% i analitika je apsolutno identična kao i kod ovih Čuru Bites proizvoda. Sad sledeće, koje je vrlo slično ovim Bites zalogajčićima, jeste Rolls, one izgledaju ovako, znači nisu podeljene na zalogajčiće i isto mačke obožavaju. Ono što treba interesantno da vam kažem, zaboravila sam, jeste da maca kada jede ovakvu poslasticu, ona oseti 2 različita ukusa. Ova spoljnja, ona kao rolnica od koga je napravljena, je od ukusa piletine, a punjena je tim nekim kremom s ukusom tune, tako da ima maca koje prosto obožavaju tim različitim ukusima koje dožive prosto u ustima. Poslatica je jako mekana, da znate, lako se lome, kida i nisu hrskave. Eto, čisto da znate, što opet mogu da posluže i starijim macama koji imaju možda problema sa zubalom i za samim žvakanjem. Kad su u pitanju ove rolnice, piletina 59%, tunjena 16,3%, tapioka, belance u prahu, maltene isti i gotovo, ja mislim da je identičan analitički sastav, jeste isto 1500 kilokalorija po kilogramu. Ovo smo takođe naravno isprobali i ja sam zaista presretna. Ono što treba da znate da ove poslastice treba da iskoristite, ne samo mačka da uživa u njima, nego već i vi. I ja znam koje su poteškoće dok sečete mački recimo nokte, znam koliko je to problem za same vlasnike, onda češenje po stomaku, isto noćna mora zna da bude za mačku, međutim, primenite poslastice. Dajte vašoj mački poslasticu dok to budete radili i verujte mi, mačka će se mnogo lagodnije osjećati i vrlo brzo će povezati te radnje. Ako se sećate, pričala sam o tome kako mačka pamti neke stvari, tako što povezuju neke radnje i ona kad dobije svoj poslasticu, ona će prosto uživati i vi ćete za cijeli čas njoj iseći nokte ili je očešati po stomaku. Probajte, verujte mi, radi. Sad, što se tiče sledećih poslastica, evo ga. Ove do sada nismo probali, Juicy Bites, zalogajčići, i opet mi se sviđa što su naznačili kako izgledaju same poslastice. I ja bih rekla da su dosta mekane, ovo do sada nismo probali, u paketu dobijate 3 ovakva paketića, ali sve ću otvoriti i ima 33,9 grama. Kad je u pitanju analitika, slično kao i Bites, malo više proteina, isto kilokalorije i 66% tečnosti, tačno sam znala da su mekane. Različitog su dizajna, što opet mace, imamo mace koje to vole. Ovo je sa piletinom, čini mi se, jeste piletina, slušajte procente.
98,5%. Tunjevina, tapioka, ekstrakt školjke, ekstrakt zelenog čaja, vidite ovde školjka naznačena. Kad je u pitanju imamo još jedan juicy mix, da, palo je, nema veze. Ovo je sa, ovde je piletina 74,8% i tunjevina 23%. Razlikuju se procenti, ali je analitika apsolutno ista i ove definitivno su poslastice nešto kaloričnije. Da znate, ovo ćemo definitivno probati, otvorit ću, baš me zanima kako izgleda i da li će mačke voleti. Ono što je još interesantno jeste da Churu ima i ovakva pakovanja. Ako meni, evo, uzet ću, pošto su ove sve iste, ovo je sa piletinom i tunom, ovo je čisto piletina, po 40 grama imaju, izgledaju kao sosić, odnosno vlažna hrana za mačke, međutim ne, već u prvoj rečenici ću vam naznačiti da su ovo dodaci glavnom obroku. Kad je u pitanju razlika, mislim da apsolutno isto izgledaju, čak ću i da otvorim, hoću da vidim koja je razlika, ali ovde u pitanju je piletina sa 45%, dok ovde imamo i piletinu i tunu po 22,5%, kilokalorije 600 kilokalorija po kilogramu, s obzirom da ima 40 grama, ovo nije visokokalorična poslastica i ono što je dobro, recimo, ukoliko imate mačku koja nema dobar apetit, koji trebate da podignete apetit, možda koja treba da se ugoji, često vlasnici rade tako što ovakvu poslasticu pomešaju sa gotovim obrokom, odnosno glavnim obrokom, odnosno ovom vlažnom hranom i na taj način mačka bolje jede sa uživanjem, podiže se apetit i dobit će na težini. S druge strane, ovdje ima dosta tečnosti, a pričala sam i o tome koliko je tečnost važna za mačke, od toga da štiti digestivni trakt, da su lakše za varenje, za bešiku, za muskulaturu, za zglobove kod starih mačka, zaista puno benefita. I eto, probajte ukoliko vaša maca ima taj problem. Ono što mi je interesantno i što još uvek nismo probali, to su ove poslastice. Dizajn je potpuno drugačiji, recimo, u odnosu na ove, to možete i sami da primetite. Unutra su, ja sam ih nazvala supice, ne znam da li su supice, ali su me jako posetile na njih, s tim što nema onih sastojaka koje mene nerviraju, vi to već znate. U pitanju je piletina 19,6% i tuna 19,6%. U odnosu, recimo, na ovu, definitivno je manje kremasta, više tečna. Imam taj osjećaj da je razlika. I ovde, kad se u pitanju proteini, samo da početam, 10,5, masti 0,7, definitivno poslastica koja nije mnogo kalorična, ali koja takođe možete da dodate, recimo, u osnovni obrok maci i da podignete prosto njen, ne samo imunni sistem, nego upravo onaj apetit. Ima još jedna, evo je. Ovdje su samo različiti ukusi, da znate. Znači, možete ovakve pakovanja da kupite ukoliko, recimo, idete na neki put i onda prosto da imate dovoljnu količinu. Ovo je piletina, ali pročitat ćemo, ima duše 50 grama, ovo ima 40, znači tu ima razlike. Piletina 39, tuna 22,5% i manje više analitika je gotovo identična. Ono što sam zaboravila i ono koje ja najviše volim, pogotovo kada putujem, kada idem s mačkama, jeste da uzmem ovako pakovanje. Obožavam ova velika pakovanja, ima 20 tuba po 14 grama i imamo različite ukuse i onda mi je super jer, znate ja da volim da mačke se hrane raznovrsno, da nemam ništa protiv ribe kada se nađe u poslastici, ali imam protiv kada se nađe u glavnom obroku i već sam o tome pričala i dalje se držim toga. Što se tiče ukusa, ovde je tuna piletina, tuna losos i tuna škampi. Ne, ovo su školjke. I kažem, jako ih volim. 440 kilokalorija i ove poslastice ne spadaju visokokalorične, da znate. Kad je u pitanju ovo drugo pakovanje, razlikuju se samo ukusi, piletina škampi, piletina sir. I o siru sam dosta pričala i piletina i školjke, takođe 20 tubica. Jedino je dodat vitamin E, da ponovim, nema šećera, konzervansa, aditiva, ništa od toga, apsolutno nema. Super je, recimo, ako idete sa vašom macom zapravo kod veterinara na izložbe, jer ja sam, verujte mi, doživela da mace koje sam videla na izložbama mojih dragih prijatelja, pre svega, koji uopšte ne jedu, ja hvala Bogu tih problema nema, moj Charlie apsolutno sve jede, međutim, maca koja nikada nije na izložbi jela, ponudili smo joj Churu poslasticu i moram priznati da je vlasnica bila skeptična, međutim, ovog trenutka kad je mačka to probala, kad je počela da jede i ona je bila iznenađena. Tako da radi, verujte mi, radi, probajte, moja topla preporuka. Ono što želim još nešto da vam kažem, prvo ja sam se iznenadila, pogotovo kada se radi o proizvodima koji nisu mi bili dostupni u Srbiji, kažem sada jesu, ali dok nisu bili, ja volim da pročitam recenzije i ja se zahvaljujem ovom prilikom Amerikancima koji imaju strpljenja i koji vole da pišu recenzije i to mi stvarno negde pomaže da imam neki utisak pre nego što onako stvorim sliku o samom proizvodu i pre nego što naravno moje mačke probaju. I uglavnom, evo, od 5 zvezdica oni imaju 4,8, to je, verujte
mi mnogo visoka ocena, pogotovo kada se radi o nekom proizvodu kao što je hrana za kućni ljubimci. Uglavnom pišu maltene sve što sam vam rekla, da su dugo tragali za posledicom koje njihova mačka voli, imamo dosta izbiljivih mačaka, ja sam svesna toga, pa onda pišu kako njihova maca doživi stres kad ide kod veterinara i onda tu zapravo poslastica radi svoj posao. Za mačiće takođe, da su davali mačićima. Zaista puno lepih komentara. Ne znam šta sam, da, uglavnom kupuju veće pakovanje, to su vam Amerikanci. Neko se žalio, to mi nije bilo jasno na samo pakovanje. Kaže, kada otpakujete ne možete da zatvorite, pa ne razumem, ako imate tubice koje su zatvorene, jedna tubica odgovara jednoj mački, tako da nisam baš nešto razumela na šta su konkretno mislili. U svakom slučaju, kažem, jako lepi komentari. Sve ono što sam vam rekla, mace koje trebaju da dobiju na težini, mace koje trebaju da smršaju, ima je potrebno puno tečnosti, ali opet i one mogu da pojedu ovako jednu posledicu koja nije puno kalorična i sada se ne ponavljam. Tako da ako vas ne mrzi, slobodno i vi prelistajte ove porukice i pročitajte šta su to korisnici rekli. I uglavnom su to bili ne odgajivači, već vlasnici mačaka, kako domaćih, tako i rasnih. Drugari, mislim da sam vam sve rekla i ono što moram negde na samom kraju da napomenem jeste da će na kraju sve zavisiti od vlasnika, jer zapravo vlasnik je taj koji najviše zna o svojoj mački i svojim karakteristikama. Čak i kad mi pišete privatno šta je to preporučeno da vaša mačka jede, pa znate da vam uvek zapitkujem vas kakve osobine mačka, kakva je, ne znam da li je zdravstveno stanje, tako dalje, prosto da stvorim neku sliku. Kada vi meni zapravo odgovorite na sva ta pitanja, te odgovore, to znanje koje imate o vašoj mački treba da primenite kada joj kupujete poslasticu ili hranu. Jer verujte mi, samo od toga će zavisiti da li će vaša mačka jesti kvalitetno i hranu koja je njoj namenjena. Nemojte se bojati, nije teško, kažem, dosta su vam i proizvođači sami olakšali da odaberete, a ja negde pokušavam da vam dam što više znanja i usmerim vas šta treba da gledate kada birate poslaticu ili hranu za vašu mačku. Hvala vam što me gledate, nemojte da zaboravite like, share, subscribe i ono što ću vas takođe zamoliti, ukoliko se odlučite da vaša mačka proba čuru poslaticu, molim vas napišite mi reakciju vaše mačke, da li voli tu poslaticu, zato što sam stvarno doživela od velikog broja mačaka da ovu poslaticu nisu odbile. Tako da obavezno pišite, lajkujte, šerujte, subscribe-ite se i to bi bilo to. Ljubim vas, želim vam lep dan i vidimo se naravno u narednom videu. Ćao!